Jesi naučila da tkaš? Da. A? Ajde. A ko ti predložio da dođeš na ovu školu? Pa, sama sam izabrala. Sama je ti interesantno? Da. A bake, deke, mama, tata, jesu rekli nešto? Pa. Ovo je nekada, ovo je pirotska stvar iz istorije. Hm? Šta si ti rekli, lepo je to? Da. Tebe nisam pitao kako se zoveš? Anđela. A ti? Jovana. A odakle ideja da upišeš ovu školu? Pa meni je drugarica predložila i ja sam htjela, naravno, jer volim da... Kući, šta su rekli, mame, tate, bravo, to je dobro. Da, samo se baka ljutila zato što... Baka oduševljena bila? A ne, moja baka, to ne volim. Je li teško da se naučila? Jeste naučili od kajete? Mnogo lako. Da, da. I šta sad, koju šaru, šta radite? Sada tkajemo pirotski ćilim, to jest... Ne znam, mešam u boje. Aha. A ti, Maco, kako se zoveš? Sara. Je li ide teško ili je lako? Ajde. Lako. Djeca, zdravo, srećan rad. Hvala. Šta sad to tkaješ? Pa tkajem torbicu. Hm? Torbicu. A ti one pomažu, kako ide? Pa da. Dobro, tebe da pitam, odakle ideja da upišeš baš ovo? Pa, prošle godine sam bila ovde i svidjela mi se, pa sam opet. A jesi naučila da tkaješ? Da. Hmm? A ili imaš baku da je, recimo, možda nekada tkala ili da ti neko priča, oće li ima nešto? Pa, baka je pre tkala i da. Ona znači, tkala, da. Znači, ti ćeš naslediti baku? Ne znam. Da. A ti kako se zoveš? A šta ti pomožeš ovde ili? Jer to mora neko ko zajedno da radite ili? Pa, da. Je se menjate? Pa da. I šta je ovo šara? Jel sami smišljate šaru ili ste dobili zadatak? Pa sami. Hm? Sam? Da. Ti mi, jesi mi rekla kako se zoveš? Jana. Jana, a ti? Luna. Ti? Luna. Jesi naučila i ti? Da. Jeste svuda bile na svim ovim razvojima? Da. I kao, gde je najlakše, gde je najbolje? Pa, to je isto. Sve isto. Da. A tamo je za cijelima, to je drugačije, ali sve je, meni je lako. Sve je lako. Da. Dobro. Koji si razred? Osmi. Ona radi već za gotov proizvod. Vidiš? To je već gotov proizvod? Ovo je gotov proizvod. A ko je to uradio? No, mi imamo već desetak proizvoda, ali nismo trenutno izložili, idu na doradu. A ona radi ove kajševe. A šta ona plete sad to? Ona plete već uradimo.